U toku su radovi na čišćenju kolektora u Zemunu na ulica Radoja Dakića i Đorđa Vašingtona. Sa ekipom Beogradske vodovode i kanalizacije na radnom zadatku je sada i naš Danilo. Vredni Danilo. Dobro, kako ti sve to izgleda? Ode u šaht. Posle ove teme, u šaht. Ja sam na pravom radnom zadatku. Ja sam odlučio da vidim kako izgleda radni dan ljudi koji čine da naš grad funkcioniše bez problema svakog jutra. I moram vam priznati da ovo je sve samo ne. Opa, lak posao. Sad ću ja da zamolim kolege da mi daju ruku ovde. Evo ga. Kako se izlazi odavde? Idemo. Jo, pa meni teško da izađem iz rupe, a vi u rupi ceo dan provodite. Pa da, ja kažem nešto, mali broj ljudi zna kakvim poslom se bavimo i šta u stvari mi radimo, a naše radno vreme počinje ujutru od 6 i traje do 2, odnosno do 14 časova. Ljudi silaze dole, čistimo da bi odvođenje fekalnih otpadnih voda moglo da nesmetano funkcioniše. Šta tačno radimo ovde u Zemunu sada? Upravo radimo na ispiranju i crpljenju fekalnog sadržaja iz takozvanih kolektora, dimenzije 1500 sa 2000 mm, i to su naši redovni radovi, svakodnevni. Kada tokom godine imate najviše posla? Kada je za vas dan radni traje, ne znam, 12 sati, 20? Da kažem nešto, to se ne može reći, svaki dan nam je neizvestan. U smislu radova, zavisno šta se desi, kakva situacija, ali inače u letnjim periodima je najveći obim radova što se tiče ovih čišćenja i to je to. Hvala, najljepše, mi smo tu da vam pomognemo. Hvala, videli ste, nisam hvala. Baš najspretniji, ali hvala, naučit ćemo. Svaka, hvala. Ja ću za kraj samo da stanem ovde među ove radne ljude. Jovana Srđane, radno danas u Zemunu. Ovo su ljudi koji pomažu da naš grad funkcioniše svakog jutra. Pozdrav. Nije bilo lako izaći iz ovog otvora. Mislio sam da sam ninja kornjača, ali ništa. Nije bilo lako ući, a tek izaći. Od ninja kornjača ja sam samo kornjača, nisam ninja. Hvala ti, Danilo, hvala.